pokušavaju da izmeste Boga iz ovoga sveta, ali ne može se ljubav Božja zameniti ničim. Ne može se sila Božja zameniti silom ljudskom, ma koliko da ona nama izgleda moćna i da nas može zaštititi u ova teška vremena. A Gospod ništa lakše nego da učini čudo, da promeni zakone prirode, zakone koje je On sam dao i koje vladaju našom palom prirodom, prirodom sklonom grehu, prirodom vezanom za zemlju. Ali vidimo kada se čovek ispuni drugim silama, ne ovim prirodnim, već silama nebeskim, silama besmrtnim, silama božanskim, netvarnom svetlošću božanstva, energijama kojima Gospod deluje u ovome svetu, energijama Duha Svetoga, mi onda postajemo jači i od prirodnih zakona i više ništa ne biva nemoguće. Ali da bi se to desilo, potrebno je da se čovek susretne sa Bogom, da ga prožmu njegove besmrtne energije, da otvori svoje srce, da iskreno pogleda u sebe, da vidi sav užas, svu smrt, svo neviđe koje je u njemu, koje urla i vapi za Bogom i da zaista svim bićem poželi Boga. Kao onaj bludni sin koji je kroz luđu zemlju lutao i napasao svinje svoje strasti, što ga nikako nije moglo zadovoljiti, a onda čim je krenuo ka ocu, odmah je dobio sve ono što je biće njegovo od vajkada želelo. Nasitio je Gospod 5000 samo muškaraca, plus koliko je bilo još i žena i dece. Nasitio ih je samo sa 5 hlebova i 2 ribe. I to je sasvim normalno i sasvim obično, jer ljubav Božja je delovala, ljubav večna i božanska, ljubav koja je iznad ovoga sveta i svih njegovih zakona. Ljubav Božja je delovala i kroz svetog mučenika Kalinika, kroz svetu mučenicu Serafimu, kroz svetoga mučenika Jevstatija Maskenskog, jednog Persijanca, jednog žitelja velike, kulturne, ali neznabožačke zemlje. U to vreme je ona bila okružena u zoroastrijsku religiju, religiju koja je poštovala lažne bogove, koja je imala samo senke istine koje su bile upletene u more laži. Ali došavši u svetu zemlju Gruziju koja je tada cvetala hrišćanstvom, on se ozario istinom i shvatio da je sav život do tada proveo u laži i poverovao istinitog Boga, krstio se i primio i mučeničku smrt za njega. Dan danas smo svedoci da mnogi iz zemalja gde vlada lažno učenje o Bogu, sa zemalja zapadnih i istočnih, došavši u ovu zemlju među ove svetinje ponikle na krvi naših predaka, bivaju ozareni na našu sramotu, ne našim životom, već upravo tim svetinjama koje vekovima svedoče o istinitom Bogu i istinitoj veri, da odlučuju da promene svoj život, da se odreknu onoga čemu su od malena učeni i da priđu u istinitu veru pravoslavnu. I svake godine smo svedoci mnogih i mnogih takvih promjena ljudskih. Takva je promjena bila i svetog Jevstatija koji je zlatnim slovima upisan u žitja svetih, koji je svojim životom pobedio smrt i koji dan danas, eto, molitvama svojim prinosi i hrabri i krepi nas slabe i nemoćne. Umnožuje Gospod 5 hlebova, umnožava Gospod i dan danas hleb, pretvarajući ga u svoje telo i vino u svoju krv i daje se narodu veru i hrani ga i siti njegovu žeđ i glad nebesku
i čini ga zaista ispunjenim i sve ono što u životu nedostaje, to je upravo tu, kroz sveto pričešće, gde se sjedinjujemo sa Bogom, gde i sami postajemo besmrtni, postajemo čudotvorci, pobeđujemo svoju palu prirodu, stajemo na đavola i pobeđujemo ga i prelazimo u naručje Oca svoga nebeskoga. Naravno, kroz mnoge zamke, kroz mnoge nevolje, kroz mnoštvo svojih strasti i slabosti koje su upravo svedočanstvo Božjeg upotrebljenja, da smo još uvek živi, da smo još uvek u crkvi, da smo još uvek sa Bogom, da nas nije napustio, jako mi njega mnogo puta svojim životom napuštamo. I to treba da umnoži našu veru i naše poverenje u njega, da nam da snage, da nam još čvršće priđemo i umolimo da do kraja ostane s nama. Sada da sa strahom Božim, verom i ljubavom pristupite pred nama Bogorodiči Uspenjski post koji traje dve nedelje, počinje 14. u sredu na praznik iznošenja časnog krsta i svetih mučenika Makavea, praznik kada se u crkvama u našoj srpskoj crkvi osvećuje i voda, takozvana makavejska voda koja se potom čitave godine može koristiti za topljenje i pijenje. Dakle, sledeći dan sveti arhiđakov Stefan, a onda i praznik sedmorice efeskih mladića, što je jedna od slava manastira Stanjevići, gde postoji pećina posvećena sedmorici mladića, koji su upravo u pećini spavali nekoliko vekova, dok ih ponovo Gospod nije pozvao i vaskrsao da posvedoče poljuljanu veru vaskrsenje tadašnjeg bizantijskog naroda. A dolazi nam i praznik preobraženja, u nedeljak ove godine ćemo za ovaj praznik služiti svenoćno denje koje će, mislimo, početi u 21 čas u nedelju večer, a sveta liturgija će biti negde posle ponoći. Tako da znate, neće biti sveta liturgija u ovom uobičajenom terminu u 8:30, već će biti noćna liturgija, gde ćemo se sabrati da se i poslužimo, da proslavimo taj veliki nebeski praznik kada se Gospod preobrazio i pokazao malo od svoga božanstva svoju netvarnu svetlost, koju njegovi učenici videvši prestale su sve brige i samo su poželeli da budu tu zauvek sa njim, da naprave tu šatore, sjenice i da se nastane, kako je apostol Petar rekao, dobro nam je ovde biti. I nama je dobro biti u crkvi, eto, nadamo se da će ovaj post početi blagosloveno i još nas raduje da se tako veliku broju pričešćujemo i van posta, da znamo da život u crkvi nije samo u vreme posta i u vreme pripreme za pričešće tokom posta, već da je ta priprema čitav naš život, jer sav život, sami sebe i jedni drugi, sav život da predamo u Hristu Bogu našem. Evo da znamo i otcu pozdrav i da podeli nam poruku. Христос воскресе! Я хочу сказать небольшое слово, такое благодарение, благодарение, слово благодарения. Мы сегодня с отцом Александром, отец Александр, это из центра Москвы служит. Я служу в области московской, но вот сегодня мы почувствовали, как нас вот соединило самое главное, и народ черногорский, и все, кто здесь пребывает, те, кто путешествует, и братья всей обители, вот, и нас, вот, в общем, в таком общении. И вот, вот здесь чувствуется как раз Вселенская Церковь. Здесь чувствуется, что вот мы не просто так вот русская церковь, и не просто есть Черногорская церковь, а есть большая церковь такая, православная церковь. Вот. И мы все ее, мы являемся ликом этой церкви, потому что есть лик ангельский, есть лик человеческий. И сегодня вот наша такая крошечка, вот и к этому лику, к человеческому лику, вот, прибавилась здесь, на этой черногорской земле. И поэтому благодарим отца Василия, благодарим игумена этого монастыря, иеромонаха Рафаила,
и всю братью, дай-то Бог, чтобы у них была здесь молитва всегда, чтобы это было место такое теплым всегда, молитвенным, и чтобы как можно больше людей здесь спаслось. Спасибо, Господи, всех.